Pozdrav ljudi, danas ćemo snimati Counter Strike kao što vidite. Evo idem. Evo ga. Izvinite ljudi, nešto mi kamera nije dobro. Kliza mi se, evo vidite, odmah smo bili, moramo da čekamo. Pa nije dobro to što čekamo. Hajde, ovo je najgori server. Ide kako menjam. Evo ga ubiš. Hajde više. Evo ga. Sad ćemo da vidimo da li možemo da uzmemo. Evo ga. Uzeli smo jednu pušku. Stanite ljudi. Moram nešto da napravim. Nešto mi kamera nije dobro. Evo ga. Sto% će nekom novi ulazimo. Jeste. Jedan put vidite i pokaže gore znak da nešto priča, to znači da je spašen. Evo i ovaj smaje. Kome ovo puca bre. Kako su me ubili? Pa jeste, evo vamo trojica, a ja ovdje sam. Mene ne igra, evo ga. Čekam, evo ga. Onda ćemo opet uzeti. Evo ovaj druga puška. Pa skoči bre više. Ali ne znaju da skoče. Stani, rani. Ljudi moji. Ma ubiše me kad nisam ni znao. Hajde bre. Hajde. Evo ovo nije dobro. Evo ja prolazim kroz njaka. Nemoj da me gaziš bre. Evo ga. Evo zeću. Evo, pušku ćemo uzeti. Evo, baca bombu. Nemoj da pukne na mene, ja sam s tvoje, luđak. Neko redom. Ne, Igore. Čusti njega, sad to upucam, nego ne mogu. Neko. Aj, svima, Stani, ja ću ovdje se sakrim, neka se pucaju. Nema više mrtkova. Evo, ljudi moji. Morat ću uzeti jedan pištolj. Ne znam da li ovaj mogu pušku. Ovaj ima pušku, nego ne mogu. Uzmem zato što imam svoju, ali moja ne radi. Pokvarena. Stanim se bre malo ljudi. Uzet ću bre pištolj. Evo ovako. Nego ne mogu kao jedan server.
Više moji ljudi nikoga nema na mapi. A i najgora je ova mapa. Ja sam izabrao zašto? Zato što ste mi vi rekli na Facebook stranici. I to je to što se tiče ove epizode. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao! Evo ga taj Counter Strike i vidimo se u sljedećem klipu.